Dakle, hoćemo da predstavimo narodu o kome se radi. Ja pogledaj tog dečka ovde iza, malo makac. Dečko, pogledaj, ko si ti, šta si ti? Cenzura štampe. To mi više liči na neku hrvatsku državnu firmu. Jeste li to plagirali, odnosno plagijatori? Jeste li maznuli ime ili ste stariji od njih? Da, sve što smo do sad radili, sve je plagijat. Sve je ništa naše. Plagijat, mislim, ko će da nas tuži, može. Ja ću mu dati adresu i sve. Izašla je kaseta, je li tako? Izlazi sljedeće nedelje. Evo ja molim režiju. To je promotivni mali plakat. Slede svirke i tako dalje. Ako se ne varam, nema jednog stila, nego je kombinacija mnogo toga dobrog, ja mislim. E, ti mi sad ličiš na Tanju Petanik u TV licu, mislim, vrlo dobro si se obavestio svemu. Rekao mi je sve, on... Inače, čovjek nije slušao ovaj ceo materijal, ali je čuo nešto. Čuo sam, a mislim da će sad ću čuti još jednu stvar. Da, čućeš samo jednu stvar. Okej, da vidimo šta su to spremili ovi momci, mnogo ih ima, a mislim da će biti dobro. Mamutija smo ko? Mamutija smo mi?